pogledajte me. Generacije koje tada nisu ni postojale, koje su se posle rodile sada, zahvaljujući eto i tom filmu i tako dalje, i njegove muzici koja je večna, upoznaju njegovu ličnost i delo. Vam drago zbog toga? Kako da mi nije drago? Ja kad god dođem ovde, ja kao da se vraćam kući ponovo i kao da ću se sresti, uvek se sretim sa njim, na neki svoj način. Se ispričate, šta mu prvo kažete kada dođete? Ja sam pokušao. Pitam ga zašto je otišao, to mi je prvo. A drugo onda kažem, čekaj me, ja ću sigurno doći. E sad, ne možemo da vas ne pitam, ja sam vas prošli put pitao, pričali smo vezano za film. Kažete da ste oštećeni, ništa se nije promenilo, eto, šta se tu dešava, šta se desilo? Kući ne uopće biti serije, šta se tu dešava? Da, serija treba za nekoliko meseci da počne, imate neki informaciju? Pa ne znam da pričamo o tome, ne znam koliko je to. U suštini, oni su mene prevarili za film. Potpisala sam jedan ugovor koji nisam čitala, tako da je Bane Obradović sve uradio u svoju korist. I verovatno je to bilo planski, čim nije hteo da potpiše ugovor sa Kobrom. Ja sam insistirala, on je rekao nema problema, kad sam ja došla, on jeste potpisao ugovor, ali u svoju korist. Ali vi ste njima verovali čim ste potpisali, tako niste pročitali detaljno? Normalno sam verovala, ja sam njemu verovala isto koji sebi, ja uopšte nisam sumnjala u njega, mislim, ni jednog trenutka. Kad sam došla prošle godine i kad sam pričala sa Bjelogrlićom, on je meni rekao, znaš šta, ti jesi oštećena, ali ja tu ne mogu ništa da ti pomognem, ja sam njega isplatila. To su njegove reči. Znači, on se sada povlači iz te priče, pa, naravno, čak ne želi da vam ponudi pomoć. On kaže, ja sam potpisao ugovor, on je meni pokazao ugovor da ima sva prava. Ja kažem, ja njemu, ja sam dala ovlašćenje, ali nikakva prava nisam njemu dala, ali mislim i moje greške što ja nisam čitala. Ja sam mislila da je on jedan normalan, pošten čovjek, porodični, kao što ima troje dece. Mislio sam da tako nešto ne može se dogoditi. Koje cifre u pitanju? Molim? Koje cifre u pitanju? Za koju vi mislite cifru da ste oštećeni? Ne znam koja je cifra, nije teo da mi kaže koja je cifra u pitanju. On je uzeo procenat od svake projekcije koja se od filma. Tako da nisu deli da mi kažu to. Mislim, ja pravo da vam kažem, ja sam pristala na taj film ne radi sebe, nego sam htela da tu decu na neki način obezbedim, da taj film kad se da im nešto ostane. Ja sam već pri kraju, ne. Ovo je sad ispalo tako da ja sam bila šokirana. Koliko ste razočarani u sve to? Nekako, bilo je lepo što su snimili film, sve to nekako lepo počelo da teče i onda se ovo desi. Pa mislim, ja ne mogu da verujem, ja sam mislila, pošto Bane je uvek imao 25% od svega što je radio. Nije on radio džabe, ništa. Znači, od koncerta i od vina i od, ne knjiga. Znam, knjige. Od knjige ništa nije bilo, od vina ništa nije bilo, koncert je, on kaže da je koncert poturio, ja ne znam, nikad ga nisam proveravala, jer sam mu verovala, stvarno. I ovo sad kad se desilo, ja sam bila u šoku. Ja kažem, pa da li je moguće? Iako je uzeo procenat, mogo je da ga podeli na nas četvoro, jel? Da. Međutim, je, ništa. Ja kad sam otišao u Sokolu, kaže... Vaša zasluga tu negde i najveća, vi ste dali priču, dali ste sve ono što ne bi... Ma čak nisu ni prijavili na Tomin ovaj... Kaže, on ne postoji, da film ne postoji. Znači, vi bukvalno ni jedan jedini dinar od filma ništa dobili. Šta ćete sa tom serijom? Ovaj, za dozvolu da se snimi film, dali su 5000 eura, to je sve. Mm-hmm. A to je bila dozvola, moj sin nije teo da pristane da se radi film dok se ne plati dozvola za da se radi film. Međutim, sad ovo, on je jako razočaran. On je očajan, on je trebao da dođe i on kaže bolje da ne ide, bolje da se ne sretem sa nekim ljudima i da... Gordana, te godine kada je bila premijera filma, to ima već 3 godine ili, ako se ne varam, 2 ili 3, tu su svi bili na ovom pomenu te godine, i Željko Joksimović, i pa, čini mi se Bane Obradović, podsjetite me ako grešim. Svake godine su dolazili, da. Da li mislite da će zbog svega ovoga doći ove godine i da li imate uopšte neki kontakt sa njima posle svega ili oni znaju da se vi razočarali? Pa naravno da znaju. Samo pogledajte štiku da... Dušić će se zapaliti. Izvini, molim što ste prekinuli. Naravno da znaju svi. Svi su oni upoznati. Nikad se niko nije javio. A da će da dođu na groblje, ne verujem više. Oni su završili to što su završili. Pa ja onako kad razmišljam, ja mislim da je Bane to na neki način sve isplanirao, jer to je završnica. Ja sam njemu rekla, a šta sad? To je bilo zadnje što je moglo da se uradi onako na nekom, mislim, višem nivou. Ja kažem, šta je ostalo? Ja kažem, da ga vadimo iz groba ili šta? On kaže, ja pitala sam ga, zašto nisi potpisao ugovor? Kaže, mislio sam da nema potrebe. To su njegove reči. Nisam se ja svađala sa njim, nisam ništa. Ja verujem u ovo gore. Svakoga će stići kazna na ovaj ili onaj način. Šta ćete preduzeti protiv te serije? Da li ćete... Pokušite da zabranite... Seriju su oni prodali
ja mislim, na televiziji Beograd, prvom programu, ali ja sam uzela advokata i rekla sam da ne može da se emituje serija, jer me nisu ni pitali da prave seriju. Napravili su po svoje volji, što ja mislim da nije bila loša ideja, ali posle toga, pošto su oni prodali i uzeli su svi novac od televizije, ja sam rekla ne može, pa ne mora ni da se prikazuje uopšte. Jel možete to da zabranite, jel imate pa, pravo? Pa, kad može, ima pravo, da. Imate pravo. Neće moći da se pozive na taj ugovor. Taj ugovor je Srbija samo za film, tako? Ne, ili i za seriju? Ne, on je tu naveo sve moguće što se tiče tome. Ja sam bila šokirana kad sam pročitala. Ja sam rekla da ću ja taj ugovor da stavim u novine. Da neka ljudi vide čime se sve ljudi bave. Jer kad je bio koncert, on je nas na brzinu rekao je dajte molim da potpišemo ovaj ugovor, ne mogu da uzmem halu, u pitanje koncert, ovo ono, i onda odveo nas je u sud i mi smo potpisali, ja to uopšte nisam čitala. Uopšte, ili ja mislim, što bi čitala nešto, verujem, čoveku s kojim radim već 10 godina, jel? I to je sad ispalo tako i... Mislite da će moći pravda da se istera na čistac? Ne verujem, mislim, da se nešto, mislite, finansijski nadoknadi? Ne. Ja samo sam htela, ja sam njemu rekla, ovo ja neću s tobom da se svađam, ne želim da te blatim, ne želim, radio si to što si radio, ja kažem, ali ja hoću da svi saznaju to što je istina, ja ništa nisam izmislila, mislim. Šta je on rekao? Ništa, samo i čutao. Jel se on vama sad javlja, jer vam odgovara na pozive, poruke? Ništa. Znači vi ste prevareni? Pa hvala Bogu, očigledno, mislim. Ja sam sad čak izjavila želju da Aca Pejović dođe u ponedeljak na otvaranje ovog spomenika, međutim, ni on se nije javio. Znači, to je društvo koje verovatno zavise jedno od drugih, tako da se i ne javljaju uopšte. Menili ste to svečano otvaranje spomenika, kako vi gledate na to, je li vam drago to? Pa kako da ne, ja sam bila iznenađena, ja nisam mogla da verujem da je, mislim da je ovaj grad, stvarno se odužio mom mužu. Ali moj muž je zadužio ovaj grad u mnogo čemu, ima mnogo stvari koje on odradio, ali nikada nije pričao o tome. Mnoge koncerte, mnoge bolnice je pomagao, mislim, stvarno je dosta uradio za ovaj grad, ali nikad nije teo da se reklamira. On kaže, ja sam to uradio radi drugih ljudi i radi sebe. Tako da njemu nije bilo cilj da kaže, ej, ja sam to uradio za ovoga ili za onoga, ne. Nekako si mislila da su sve priče o tome ispričane. Da li postoje još neke priče možda kojima se ne zna, neka anegdota koju vi znate da sad niste pričali da podelite? Ma ima puno anegdota, ali to su neke anegdote koje su, mislim, imalo i privatne i interne i šta ja znam, tako da ima puno toga, verujte mi. Njegov život je bio pun iznenađenja, tako da, ali to je bio Toma, to je on. Da nije bio takav, poznam, verovatno ništa se ovo dovoga ne bi događalo. Što se dešalo sa njegovom rodnom kući? Pa to je sada nešto pokušali smo da spasimo tu kuću, jer tu već zadnjih 10-15 godina, od kako je svekra umrla, niko nije vodio računa o ničemu. Ja sam tamo odlazila dok su oni bili živi. Kad je svekrva umrla, ja više... Odlazila sam samo da vidim kuću, ali nisam znala šta je, jer moj sin je rekao, neka uzmu. Šta god hoće, njega to ne interesuje. Međutim, niko o tome nije vodio računa. Kuća je bila malte da se sruši. Tu je ovaj momak iz Pečinjevca koji je otvorio Tominu priču kafanu. On je potegao celu tu priču i rekao je, ja to moram da pokosim, da sredim. Kaže, ono je tuga što je onako, i onda je pokupio tamo svoje drugare, odveo, očistio to dvorište. I on kaže, Goco, kuća će da se sruši, šta ćemo? I onda smo se dogovorili da preradimo taj krov, da bar se ne sruši, ali pošto je kuća nije urađena ostavinska rasprava, to sad čeka se taj deo da se završi. Naš cilj je da damo kuću gradu Leskovcu, da se tu napravi nekakva Tomina kuća, neki mali muzej gde mogu da dolaze deca, osnovci, da posećaju, da vide, i to je cilj. Da li ćemo uspjeti u tome? Ne znam. Znači problem je ta ostavinska rasprava sad. To počinje, da? To jeste naš cilj, ali da li ćemo to uspjeti? Ne znam. Da li ste makar uspjeli Tomine pesme da negde sprava prevedete na sebe, da negde imate makar nešto od toga? Pa znate šta, pogledajte, meni je Bane Obradović rekao čak da nisam mogla ni da uzmem taj pečat. To ne može, to je ovo, to je, međutim, Mirko je, ja sam stupila sa Mirkom, ovim Čajićem, u kontakt, mi je rekao zašto da ne, to može da se završi brzo. Tek sam sad predala da zaštitim ime i lik i delo, što znači, i tu su me prevarili.
jer ja nisam tu, ne znam mnoge stvari, mislim, nisam uključena i ovih dana treba da stigne peča da je zaštićeno, ali šta vredi kad je to sve, oni su me raščerupili sa pesmama, uzimo je ko je šta hteo, prodavali su svi, prerađivali pesme, mislim, svašta su radili. Ja sam svima govorila, sve mogu, ali nikako da se prodaju pesme i da ih prerađaju, jer ja sam želela da njegove pesme ostaju onako kako je on to radio. Nikako da neko drugi prerađuje i da radi. Međutim, ima no, desetak pesama koji su baš uništene onako, zvuče, bar za mene, jer ja ih sam i doživljavala onako kako je to moj muž pevao. A ovo, mislim, za mene to, ja poštujem sve pevače, mislim da, da ne treba da skrnave ničija dela. Neka rade, mislim, nešto drugo, ne moraju da... Tako da ima tu svega i svačega. Znači vi ste praktično zakinuti mnogo i na tim autorskim pravima koje ste kao zakonska ili... Pa i tu se pojavilo sve i svašta. Otvarili su YouTube na njegovo ime, ja ne znam ko sve nije i uzimao honorare, ja nisam ni znala da postoji to, ni da da. Tu je Mirko sad ušao u neku priču, Juri i Soko i Juri, sve te organizacije. Možete da zamislite da mi je Pi uplatio ove godine 100 dinara. O Bože. Za celu godinu, znači, Tomina pesma se nigde nije čula, jednom se čula za godinu dana. Od toga su mi dali 80 dinara, a 20 dinara je porez. Pa mislim, a da bi otišla da, u banku da vidim kakav je ovaj saldo, oni ne mogu dok ne donesem da je plaćen porez. Ja kažem ovima, pa kako vas bre nije sramota da me terate da dolazim, da donosim ovlašćenje sinovu za 80 dinara. Kaže, takva je procedura. Ko od kolega nije zaboravio Tomu sve ove godine? Ko je samo njegovih kolega koji živi u kontaktu? Pa sad niko osim Kalezića, niko. I dok je bio pokojni ovaj Tozovac, inače ovi drugi. Ja vam se javljao Lepa Lukić možda? Lepa Lukić kad dođe u Toronto, ja se sa njom čujem, vidim se, i, ali mislim ne javljam se kad sam ovde i samo tamo kad dođe, inače od ovih drugih. A koliko ćete biti ovde u Beogradu? Jedin je Kalezić bio uvijek tu i da me pozove i da me pita kako sam i da li mi nešto treba, ne treba, kako je Saša i šta ja znam. Zoran je bio stvarno pravi prijatelj, meni je mnogo žao što je tako, mislim, otišao i on i... Dobro, mi vam želimo da istrajete u svojoj borbi i negde mediji smo tu da vam pomognemo ako nešto treba, tako da eto. Ja ne želim nikakav skandal, ja sam samo htjela da se zna u javnosti šta se dogodilo. Znate kako, mnogi ljudi misle da sam ja uzela neke velike pare i onda gde god se pojavim, oni stalno mene sve što može da se završi ne može. I onda ja kažem, jel vi mislite da sam ja dobila nekakav novac? Kažem, stvarno nisam. A drugo, mog sina su toliko, on je morao da zatvori Facebook, zato što posle filma svi su mu tražili. Mama mi bolesna, brat mi bolestan, pošalji mi ovo. On kaže, mama šta je ovo? Kaže, ja moram da se skinem s ovoga. Da ne ispadne sada da sam dobio neke pare, a da neću da pomognem nikom. Stvarno, istina je da ništa nisam dobila.